Ima 16 godina. Jaj, tebra. Znaš, ono, baca mi se bukvalno ono u naručju pozone oće mi puš... Samo loše zvuči, to, razumeš, ono... Lala. Slomio malo. Lala, šta je ovo, brate. Ali istina živo, realno respekt. To ne može da prihvati, on ne može da prihvati da ima zaljubljenu debelu ribu, njega to boli, ljudi. Počuču mene svaki dan, on mene spominje više nego mamu svoju. Ja sam njemu na svakom storiju, ja sam njemu svaki link od grupe, ja sam njemu svaki naziv live-a, ja sam... Oko i se zatvorilo koliko je debela. Ne, ali ovo je vrhunac zablude. Ja ne znam šta je sa ovom osobom da ona i dalje priča o tome kako ja nju svaki dan... Tebra, riba. A riba. Kit, ubica. A šta sam teo? A kako Kit pije pivo? Da. Znaš ti kako Kit pije pivo? Potvoriš pivo i staviš Kit u usta. Reći gosta, bre. Evo, šta sam teo? A šta? Boli me vrat. U svakom slučaju da, ja sam, da se razumemo, jebo sam ja debele ribe. Debele ribe, sad šta znači debele ribe? Nisam jebo, znaš, jebo sam punije ribe. Ali ovoliko debelo ne možeš da jebeš ni da hoćeš, jer ti ne možeš da dođeš do onoga što treba da jebeš. Razumeš? Tako da to je problem, kapiraš, veliki. Ali da, drago mi je što ima samopouzdanje da ono, je u fazonu da se ne ja ložim na nju, nego se svi lože na nju. Meni ne bi čudilo, ljudi, ali iskreno, meni ne bi čudilo da je njoj Ronaldo pisao u DM. Evo, znači, streljajte me, ali mene ne bi čudilo.